Najviša dnevna temperatura danas će se kretati u intervalu od 8 do 16 stepeni na zapadu i centralnim krajevima zemlje, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Do srede nas očekuju slične vremenske prilike. U većini mesta će biti malo i umereno oblačno, suvo i toplo sa najvišom temperaturom od 10 do 14 stepeni. Samo u Timočkoj krajini oblačno i malo hladnije, povremeno sa slabom kišom. U utorak i sredu duvaće umeren i jak južni i jugoistočni vetar. Prema najavama prognostičara, od četvrtka u svim krajevima pretežno oblačno i postepeno hladnije, u nižim predelima ponegde sa slabom kišom, na planinama povremeno sa slabim snegom. U nedelju je ponegde moguće i susnežica u nižim krajevima uz formiranje kratkotrajnog snega. Srednja minimalna temperatura vazduha u januaru prema prognozama biće iznad višegodišnjeg proseka, a mesečna količina padavina tokom januara u proseku biće veća za oko 4 mm u odnosu na višegodišnji prosek. Srbiju očekuje blaži i malo suvlji februar sa količinom padavinama u granicama višegodišnjeg proseka. Mart će biti malo blaži nego obično i prosečno vlažan. Srednja maksimalna temperatura vazduha u martu biće malo iznad višegodišnjeg proseka.